U izdanju Muzeja Ponišavlja Pirot sinoć je promovisano delo Nikole Božića Deda Sokole zdravo živo. Kroz 60 priča autor na posredan način nastoji da spoznaje i objasni mentalitet i biće svojih rođaka i zemljaka, njihovih shvatanja i osjećanja, zablude i uzlete starog i primitivnog sa jedne strane i dostignuća modernog vremena sa druge strane, a stalno u dinamičnom prožimanju. Stalno sam razmišljao kako i na koji način da to čitocima prenesem, da ih upoznam, da dam ono što ja mislim, ono što sam posmatrao, sa čim živim i ja i vi i svi. I tako, jednostavno inspiracija mi je ta prošlost. Znate šta, stalno sam razmišljao 100 godina, nije to neka velika vremenska distanca, ali događanja, dešavanja i promene koje su se za ovo vreme izdogađale skoro su neverovatne. Skoro neverovatne. I zbog toga me to malo i mučilo kako i na koji način da ja to prezentiram, da to iznesem. I sad to je pre jednog godinu dana, sam prisustvovao jednoj sahrani i onda čujem od popa na tom opelu, on kaže, ja vam kažem, doći će dan kad će živi da, mrtvi da ožive i vratit će se. Deda Sokol jeste autorov deda kome Božić pokušava da objasni šta se to sve promenilo od vremena pa do danas. To je moj deka, tatin otac i kao ako ono živi, da nam pošalje jedan abr, tako sam mi rekao, i da ga mi sačekamo negde iznad sela, iznad Krupca, u nekom vinogradu i tako u našem. I da sednemo ispod nekog oraha i da ja njemu sve ispričam kada dođemo šta će videti, šta će zateći, šta uopšte neće videti, jer smo se plašili, ja sam se lično plašio, ako slučajno dođe, pa uđe sam kući, prvo neće naći, sve se to izmenilo, sve se to ispromenilo, ništa nema ništa više isto što je bilo ranije. Nikola Božić pisao je i o svojoj majci, to je bila njegova prva knjiga Naša Nana, sa kojom je hteo da sačuva sećanja na majku i prenese ih narednim generacijama.